Filipiću, što radiš? Uzimam si sladoled, tata. Daj i meni jedan. Al' ova je zadnji. Ma daću mu ga, ja imam i onako Oreo kekse. Evo, izvoli. Di mi je sad onaj Oreo? Di je? A evo ga. Što sad jedeš? Jedem Oreo, tata. Daj da probam jednog. Opet zadnji Oreo. Da li da mu dam ili ne? Mah, ja imam i onako mini kroasane. Evo, izvoli. Di su mi ti mini kroasani? Evo ih napokon. Opet mi je ostao zadnji. Filipiću, daj da ga probam. Izvoli. Dobri su ovi kroasani. Treba bi ga probat da znam. E da, danas idem s dečkima van. Mogu i ja s vama? Ne možeš, uzeo si mi sladoled i kolače, sad bi još s nama van. Ne može. No, dobro. Imaš li još koji sladoled?